Brate, šta je bilo? Gde si ti, čovječ? Kako gde sam? Pa došao sam, čuj si mi rekao. Pa gotovo je, čovječ. Šta je gotovo? Ivano i ja, mislim da ima nekog drugog, čovječ. Au, opa, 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 opa. Pogodite koji stopa. Opa, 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 opa. Da je suze svoje krila, breskvica bi tvoja bila, a? Da, čovječe, nije mi nije. Ajde, bre, čovječe, šta ti je, šta će ti ona, bre? Jer ona je ajkulo. Sa muškim likom, sede čuti se s užitkom. Biće tvoja noćna mora, a ajkula od tebe je gora. Razumeš? Po prošle nedelje smo bili zajedno, čovječe, onda sam je vidio sa nekim tipom u gradu. Šta ti je rekao frajer? Jel ti rekao ne gledaj mi cupi, ti kretenu glupi? Idi šetaj frajer u svoju desnu cipelu, jel to rekao, brate? Šta pričaš, čovječe? Kako šta pričam, bre? Dobro je da si se nje rešio, šta će ti ona? Hoćeš da ti rodi sina, kralja kokaina, da ti rodi decu, belu kao sneg. O mama, o mama. Da to hoćeš, da ti to treba u životu. Pa šta pričaš, čoveče? Šta pričam, brate? Tebi sada treba neka nova riba. Treba ti neka riba koja ima oči boje duge. Jer tebi trebaju. Srce puno tuge da odagnaju. Ove noći duge dugo gledaju. Oči pone tuge tebe gledaju. Ti si se zarazio, čoveče. Pa ti si bolestan, ti si se zarazio. Pa šta sam? Šta sam bre bolestan? Ja sam 200 na sat u krivinu. 200 na sat obožavam tu brzinu. 200 na sat, ko će brže, ko će bolje. 200 na sat, igramo se. Ja sam bio s tobom u kontaktu. Pa ti trebaš kod lekara. Kakvog lekara, brate? Idemo na Mars, idemo na Mars. Idemo na Mars, idemo na Mars. Idemo na Mars, idemo na Mars. Desit će se tamo neke crveni i plavi. Desit će se brzo neke promene u glavi. Da si ikada to, brate, mene voljela, kad tebe ja. Da si ikada mene voljela, jer noćas čuvaj se i bolje pazi se. Jedna čas gradom iza šest stanice. Da se čuvaj se i bolje pazi se. Jer noćas gradom ide šef stanice. Šef je, čuvaj se i bolje pazi se.